bukvalno si me naterala da sedim na terasi pored cveća i sad sam opako belu trenerku. Znači da menimo mjesto. Što je to bitno? Pa da, za video kada mi budeš. Okr! I zdravo svima, moje ime je Vlada i dobrodošli u moj novi video. Danas je tu sa mnom Marija! Danas smo vam pripremili jako zanimljive videe i na Marijinom i na mom kanalu. Svi linkovi će Marijini biti dole da pogledate i njen, ili ako dolazite sa njenog, ovo je nastavak. Danas ćemo raditi kako je to biti naš najbolji prijatelj, to je kako je biti Marijin najbolji prijatelj i kako je biti moj najbolji prijatelj. Da, rekreirali smo dosta naših situacija koje su se dešavale i ako ste gledali neke vlogove prepoznat ćete neke situacije, kao što je Marija rekla u svom videu. I jednostavno naše svakodnevne rasprave, onda bukvalno ovo je prikaz našeg života kroz video. Prikaz našeg života i odnosa u videu. Tako da mislim da će vam se veoma svidjeti i da ćete skontati malo kako mi zapravo funkcionišemo i da će vam biti smešno. I mislit ćete da smo ludi i da nismo normalni posle ovog videa. Što je istina donekle, ali u kontrolisanim merama. Da. Tako da ne bi da dužim puno, hajde da pređemo na video, nadam se da će vam svidjeti, like, share, komentarišite i vidimo sljedeći put. Bye! Ne mogu da dohvatim da vas prekinem. Halo Marija. Ćao. Znaš kako si htjela da idemo u Grčku ovo leto? Da. Ja sam smislio da mi ipak idemo u Švajcarsku. Čekaj, otkud to? Što ne u Grčku? Pa nekako tamo i nema neke prirode i nekako mi se ne ide na more. Ne volim prirodu. Jesi ti poludeo? Ti misliš da se ja kupam u Pari? Dobro, kupat ćeš se u bazenu, kuda je to bitno, mislim. Kakav bazen, želim da idem na more, na plažu, letovanje, razumeš? Ok, ali ja ne volim prirodu, to znači da idemo u Švajcarsku. Jedinu alternativu koju mogu da ti ponudim je možda, eto, Milano. Vladimire, u Milano možeš bilo kada. Neću sigurno ići preko leta, a i svakako već idemo u junu. Ali, tamo nema mora. I ako se uželiš mora, otićemo do Venecije. Imaš onaj kanal tamo lepo. Venecija, kanal. Ok, ja sam bila u Veneciji, to more smrdi na smeće. Ne možeš hodati po ulicama od smrada, a kamoli da se kupam u toj vodi. To sam ja odlučite, tako. Ajde, čujemo se, čao, idem da bukiram. On nije normalan. Vratila sam se iz Beča, konačno! Jej, jesi mi donela nešto tipa čipsu cirćeta, Nerds, Sour Patch, nešto? Pa nisam stigla, imali smo baš puno obaveza i bili smo na tom eventu i... Izvini. Kako misliš ništa? Zašto si išla u Beč onda? Izlazi napolje. Šta me sad on zove? Halo? Ćao. Šta si ti to danas obukla za školu? Pa ono što inače nosim. Sam ti rekao da se ne oblačiš sama? Pa jesi, ali mislila sam da je ovo okej, mislim džemper. Marija, ne možeš izlaziti takva na ulicu. Onda će svi ljudi misliti da sam te ja oblačio i šta onda? A izvini, šta sada? Ne, bukvalno dolazim do tvoje škole i donosim ti šta da obučeš. Aj, čao. Ali završila sam školu za danas. Ok. Meni što ste smaro toliko da dođeš, ali stvarno mi je bilo jako hitno, morao sam s nekim da popričam. A znaš da uvek tebi sve pričam. Ajde, slušam. Bukvalno mi se pokidala omiljena majica u mašini, zamisli.
sad ne znam šta da radim. Nema druge da kupim jer nema, bila je jedna jedina. Jedina je bila, jel da? Kupio sam 2 broja veću i bila mi je velika, ali mi je bila omiljena jer onako, znaš kada oversize izgleda pa bude cool, ali i sad mi se pokida, ali ja sad stvarno ne znam šta da radim. Ne znam šta ti kažem, sad ne znam. Možemo da pogledamo na sajtu, možda da odemo do Budimpešte da ti kupimo novu majicu ili ne znam. Uopšte, zašto sam dolazila zbog ove gluposti da ti meni se ispovediš? Mislila sam da imaš ozbiljan problem. Ti meni pričaš kako ti se majica pokida u veš mašini. Okej, ako nemaš više ništa da mi kažeš, ja odem. Pa pa. Daj bre, vrati se, stvarno imam, mislim, nešto ozbiljnije da ti kažem, samo se vrati pa ću ti reći. Ajde. Ajde, reci. Šta je bilo? Mislio sam da odemo negdje da jedem, pošto ja jako gledam, verovatno si i ti, jer sam te dovukao da bi ti rekao ovakve stvari. Tako da, hoćeš da idemo da jedemo? Pa može, ajde, idemo u Vapiano. Svidela mi se testenina tamo prošli put, baš je bila ukusna. Kakav bre Vapiano? Jednom smo išli, nikad više. Pola sastojaka koju koristim sam ja alergičan, druga polovina je odvratna, a treća preplatili smo sve i ja mislim da si izgubila privilegiju da biraš, tako da idemo sad da ja kažem, ići ćemo na testeninu 4 vrste sira i to ide. Brate, jel moguće? Pa šta me onda pitaš uopšte? Ja ne znam, ti si samo mene doveo ovdje da mi iznerviraš. Prvo mi govoriš za iscepanu majicu kako ti je najveći problem u životu. Sada ja ti predložim da idemo negdje da jedemo, iako na tvoje insistiranje si rekao da ja predložim. I sada opet ne možemo da idemo tamo da ježemo. Pa dobro što ja da ti radim, znam da voliš to, a pre svega ja to volim, tako da uzmi ili ostavite to. I kreći, ja idem. Hajde. Okej, ali samo zato što sam gladna, inače nikad ne bih pristala. Pa mogli bi možda idemo u Vapiano, svidjela mi se posteljina. Koji da je bilo? Sad. Pa mislio sam da idemo negdje da jedemo. Jesi gladna? I, ne, čekaj, šta treba da kažem? Krenula. Jej! A, jesi mi donao nešto? Trebaš gore da gledaš tamo da sam ja. Da, ajde. Je! Ajde. Gotovo.